I pozdrav svima ljudi, Jefta Gaming ovdje i dobrodošli u novi klip. I sećate se prošlog klipa Clash Royale-a? Taj klip nije bio izeditovan zato što je nešto počelo Filmora Go da mi zeza, počelo da se naplaćuje kad je klip duži od 10 minuta, ali zato ću od sada editovati sa Power Direktora. Tako da ćemo danas igrati Clash Royale i ajde, idemo. I evo nas ljudi, kao što vidite, u Clash Royale-u. Kao što vidite, nemam neke posebne čestove. I da, ako želite da u sljedećem klipu bude nekih čestova kao za chest opening, samo mi kažite. E, da, ja sam u klanu Spartanci, klan je pun. I ajde idemo u 1-2-2. Krenimo. Mislim da ćemo pobediti ovaj 2-2. Ok, ovdje imamo sparke. Mislim da ćemo uništiti ovaj tower. O, ne, nećemo. Možda? Op, op, op. Joj, sad mi je zeznut ovaj sparki. Ovo je jako zeznut ovaj sparki. Moram da vam kažem da je Sparky jako, jako legendarna. Opa, uništili smo ga, dobro je. Sad ćemo baciti elitne. Ajde, on knajte da vidimo da li će nešto uraditi. Bilo bi dobro. Ajde, uradit će valjda nešto, knajt. Ajde, knajt. Ok, nije bilo loše. Sad kad nama baby bude došao na ovaj tower... Ajde, sad ćemo da uništimo Mega Knight. Čuo sam da će nerfovati Mega Knighta, šteta, ali nema šta, prejaka je kartica. Vidi ovo. Ajde. To, ljudi, to. To. Sad možda i tower. Možemo da skinemo, a? Možda. Ajde, da skinemo tower. U, ali bi bilo dobro, ljudi. Ajde, Valkyria. Valkyria je prejaka kartica isto. Mislim, nije prejaka, ali jaka je. Protiv skeletona je ekstra. To je iskreno. Jo, ajde. Izgleda da imamo tower. Ajde, reci mi, please. Nemamo, jo, bože. Ajde da ovaj ima fireball bar. Pa bi bilo dobro. Ipak... Meni treba ovdje hog. Valjda će stići hog, a? Ajde, stići će. Stigni. Za malo, ljudi, znači za malo da stigne hog. O, ne, jao. Ljudi, mi smo mrtvi. Au. Možda i nismo, a? Ajde, stići ćemo. Stižemo. Ajde, samo ovaj zep. Ajde. Dobre, ljudi, 3 krune, rasturili smo ovaj 2-2. I sada ćemo otvoriti crown chest. Da vidimo da li ćemo, opa, dobili smo i golden chest. Sada ćemo ga staviti na otvaranje. Ok. Evo ga, crown chest. 444 golda. 2 gema. 23 komona. 23 minje. Ovdje možda bude legendarna. Aj, epic. Epic baby dragon. Dobar je bio ovaj crown chest, jeste da nije bila legendarna. Ja sam se ponadao da će biti legendarna zato što je bilo dosta komona. Baš dosta, znači 23 milijuna horde, 28 ovih, kako zovu? Joj, bomberi, da. Okej. Nije loše. Da, znači, ok, super. A idemo, ljudi, da odigramo još 1-2-2. Ajde. Uvijek meč. Uf, potrudit ću se da ovaj klip bude izeditovan, znači. Zapratite me na Instagramu i također na Facebooku i to ovaj naš ima Electro Wizarda, dobro je.
Šta bi ja sad mo... Okej. Ne. U, dobro je, nije loša, ajde. Mislim da su razbili sve eliksire ovi likovi. Valjda su potrošili sve... A, ne. Daj, brate. Nisu potrošili sve eliksire. Hog nije stigao ni da udari. Najveći problem. A sad nemamo ovaj zep. Fora. Evo, uništili su tower. Ovo je njihov tower. Ovo je king tower. Njihova je ova pobjeda. O, da, definitivno. Redi, ništa. Ovdje će Valkiriju napasti sigurno nešto. Opšte ovo za... A, nešto bi mi bilo zabagalo ljudi. I evo, rasturili su nas. Nema veze. I da, eto ljudi, dva battle-a. Nije bilo loše. Da, ovaj drugi 2v2 bio je malo kraći. Ali nema veze. I ja mislim da bi mogli da odigramo još jedan 2v2. Tako da, ajde, idemo u još jedan 2v2. Okej. Okay. Ajde. Okej, okay, ajde da probamo sada ih pobedimo. Sad gledamo šta bismo mogli. Mogli bismo ovako. Ajde ovako. To je Valkirija, ako budu došli, znao sam. Znači, ko da sam znao da će se ovo desiti? Minioni najgori su. Uf. Dobre. E sad ćemo uništiti Inferno. Ovog, da, Inferno. To, mrtav Inferno. Mrtavi princ nije stigao ni do towera. Okej. Okay. O, sada vidimo šta će baciti. Čekat će ih Mega Knight šta god da bace. Okej. Okay. Mini peku je bacio ovaj naš. Sad će... Okej, okay, 5 eliksira. Valjda ćemo... Eto. 8 eliksira. Jedino ako imaju arčere. Ne, elitne. Su mi izbacili. Ajde, aj jedan skok bar. Mega Knight. Dobro je ljudi, ajde, nije loše. Opa, 1041 na toveru. Nije loše, stvarno, dobro je. Šta je sad? Ne znam zašto je zabolo ovako. Joj, vidi, Lava Hound je Inferno. Sad smo mrtvi, bukvalno. Ajde. A daj, ne lupetaj sad. A vidi, Lava Luni su, znači, prejaki. Nema šta. Prejaki su Lava Luni. Da. Lava Luni, Lava Papovi, šta već. Ajde, Mega Knight vam. Ne, Vizar da bacamo zbog ovih malih govančića. Sad da ih sve uništi, Vizar da, ajde, Vizar da, ajde, brate, trče tower. I gotovo, crku nam tower. Ovo je King Tower. Ajde, sad jedan skok Mega Knightu. Završi posao, brate. A što princ? Što princ? Samo mi nije jasno princ. Nema šta, gotovo. Ajde. Gotovo. Aj, fireball. Uspet ćemo. Ne. Ne mogu da verujem. Izgubili smo i ovaj 2v2. Dobro, bar smo jednu krunicu osvojili. I da, ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Igrali smo Clash Royale i ra pa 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 peace. I na Facebook.